Ljudi Božji, ovaj jebački narodni seks, kuvar i kuvarica, počinje da ide u pežu sa... Čevačići, ražnići, krmenadla, pljeskavica, rakijica, špricerica, kafanica, kelnerica. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. Imaš pravo Franjo, imaš pravo Franjo, imaš pravo Franjo, imaš pravo Franjo. Pjevačica, jebačica, zlatno grlo i guzica, pasisica, panovica, butinica, pletenica. To je ono što me uče da idem od kuće. To je ono što me uče da idem od kuće. To je ono što me uče da idem od kuće. To je ono što me uče da idem od kuće. Hvala, hvala. Dragi slušaoci Radio Bubca, dobro večer! Hvala. Sa ovom gurmanskom pjesmom otvaramo naše zabavno veče, upišavanje od smijeha. Dobrodošli u motel Urnebes. Hvala. Doktor Karić uz pomoć našeg orkestra SŠK, što znači Suva šljiva kompani, pokušat će da objasni vezu između jedenja i jebenja. Hvala, divna publika. Pičku materinu. Hvala. Prije nego što krenemo sa tim zajebancijama, naš Mile pjesnik, da bi ga što prije skinuli sa kurca, otpjevat će svoju novu pjesmu Clean Čorba Melody. Aplauz! Čorbu srčem i rezance vijam, odmah u stomaku orgazam dobijam. Kada čorbu srčem i rezance vijam, odmah u stomaku orgazam dobijam. Joj, draga, tak sam ti srećem radi naše svadbene ceste. Samo čekam jedva da nekši hotel najdem gdje te morem pošteno pojebati. Ah, dragi Rudek, tak me interesira kak ti fukaš. Vidla boš, vidla, dok ti ga denem kričala boš, 3 dana trst je noš. To bom vidjela, sam nema obećanja. Joj, draga, poglej, o, nekši hotel, motel Urnebes. Bumo išli sem malo, pogledniče imaju dobre krevete. Ah, Rudek, tak je svejedno di sam. Hoćem s tobom u krevet. Ah, dragi, tak sam ti gladna. Kaj možemo negdje sest za stol, inače bo mlade dobila. Je, draga, da se odmah tu sednemo za stol, ne? Jo, Rudek, gle onog bedaka kak srče juho. Sad bom ja njemu pokazal, ne, i bom ga pitao kaj misli. Gospod! Da, Pa kaj mislite, deste? Kak to ovu juhu srčete, ne? jer misliš na mene? Je, na vas mislim. Mora idi u pičku materinu.
Draga, pa kam smo mi došli pogledati? Pa to je ludnica. Daj, smiri se, dragi, pa mi smo u istočnim krajevima. Dobro. Dragi posetioci, vratimo se na naš program. Aplauz za doktora Karića. Hvala ljudi, hvala. Doktore Kariću, Izvolite, gospođo Mladić. kaže se da ljubav i seks Da, prvo prolaze kroz stomak. tako je. Možete li vi kao jedan ugledan stručnjak to naučno da objasnite? Da naučno objasnim, Da. sigurno. Mogu, gospođo Tračić, mogu. Evo, na primjer, naši susjedi Italijani. Che bella Italija. Njihovo glavno jelo zove se pizza. Znate, pizza. Obožavam. Kao što i sama reč govori, ona potiče iz našeg jezika. Evo vidite ovako, nekada davno jedan rimski imperatore kuratore prolazio je našim krajevima, znate, primorskim krajevima, i ugledao je 4 prekrasne pičke. Evo vidite. Te 4 ribe su se kupale u moru gole. Kod majke rođene. Tako da vidite. Da. Odmah je naredio da se jedna uzme, nije bilo svejedno bilo koja, jer su sve bile strašne. I tako je u Italiji otišla jedna pizza, a kod nas su ostale 3 pice. 3 pice, razumete? Da. Ja sam ti tak gladna. Konobar! Da, izvolite, gosti. Pa koji ste kurac vi, i muzikant, i konobar, i kaj znam kaj niste? Ja sam ovdje sve. Šef štedi na personal. Dobro, moramo li onda neka za jesti naručiti? Može, samo sačekajte dok ne dođe pauza. Jao, Rudek, ja bom popizdila, ja sam gladna. Vevo ja to ništa. Konobar! Šta se neš ko konj? Ali ja i moja draga smo lačni, razmiješ? U ostalom je vam pas, znaš neki drugi marš da igraš osim toga marša na Drinu? Znamo. Marš u pičku materinu. To je čovjek od piznika. To je nemoguće, razmiš ti mene. Tom putovanju, smiri se, kom dragi. Dobro sam, izvolite gosti, šta želite da klopate? Puricu s mlincima, imate to? Šta, molim vas, još jednom ponovite to. Ma puricu s mlincima. Ma koji vam je to kurac, šta je to? Pa kaj ne znate, sad bom ja rekao kak se to dela. Vzemeš najprije puricu, čistiš je, posoliš i jebi ga, ne? Poslije moraš deti vruću pičku, ne? Rudek. Ne štev sam reći pečnicu, ne? A kurićevi mlinci se ti delaju tak. Vzemeš mele ili brašna kak ti paše, vode, jajci trde kak i moje, ne? Kaj su tvoje jajce tak dobre? A kaj ne znaš, ne? Onda to tak treba zmešati kak i ti meni zmešaš, ne? V krevetu. I to ti tak mehko dojde kak i tvoji cecki, ne? Rak te jebi, kaj su ti mojim cicki tak mehki. Je pa... No... Posle to sve pak treba resteniti ili povaliti dok je od tebe. To isto delam v krevetu, A ne? jas? A posle ih posušiš kak tvoju pičku dok je mokra i da se zdigne kak moj kurac, ne? Čuj, posle ih treba pak, ne? Onda ih prelije s vrućom mošćom kak i od tebe dok polijem, ne? Maj, to je najlepše, Rudek. Je. Au, sad ću ja da pitam šefa da vidim, nisam čuo za to jelo. Neka purica s kurcima. On je gastronom, vjerovatno da on zna za to jelo, ja verujem. Da, samo pitajte, samo molim vas brzo. Ja hoću se još pokukati večeras. Sad ću ja. Šefe,
Šefe, molim vas, dođite. Mile, kaži, šta je? A me imam jedan problem, imam tamo dva gosta. Vidiš tamo za onim stolom onu žensku i onog muškarca Vidim tamo. fini gosti. Ama traže mi neko jelo, ne razumijem koji kurac, šta je to, neku puricu s kurcima, šta mu to dođe, ne znam. I ja to ne znam. Ne znam, pojma nemam. Onda sam je odnio umjesto kruha, odno sam im hleba. Pa šta je to, Mile, to ti je isti kurac. A u šefe to nisam znao. Daj sad da znaš, pazi, slušaj, pazi, na francuskom kruh se kaže dupe. Sad zamisli jednog Francuza koji dođe i kaže s'il vous plaît, konobar dupe. Šta bi ti rekao? Pa onda bi im ja rekao da mi nemamo dupe na jelovniku. Jao, Mile, gde ti je kultura pizda ti materina? Šefe, onda ja moram da se gostima izvinem, jer sam im umjesto juhe donio supu. Pa, Mile, i to ti je isti kurac. Jer razumeš, to ti je isti kurac. Pa ne znam. Gledaj, pazi, Francuzi kažu juha, la soupe. Razumeš, ponovi to, la soupe. La soupe. Vidiš, sad ti dođe Francuz i pitate s'il vous plaît, konobar, la soupe. Šta bi ti rekao? Pa ja bi im rekao, marš u pičku maternu, što vređaš narodnu vlast? Jao, Mile, od tebe nikad neće biti nikad konobar pizdati materina. Konobar! Opet se dere, šta se opet se dere? Čekaj, Mile, vidiš, Opet se dere. Momenat, idemo zajedno, ja i ti, da vidiš kako je gastronomija. Idemo zajedno. Dobro, idemo, redu. Dobar dan, gosti. Dobar dan. Dobrodošli u motel Urnebes. Šta mogu za vas da učinim, molim vas? Koji kurac, pogledajte, ovo nekšu dlaku sam kovrđao našao tu u vjohi moje. Čekaj, moment, samo da vidim. Kovrđava dlaka. Jeste stvarno. Mile, zovi mi kuvara, pizda mu mater. Zovi ga odmah. Suljo, kuvaru! Ja, Dođi, šefe. dođi ovamo. Suljo, Izvolite, šefe. jesam ti 100 puta rekao, nemoj da jebeš kuvaricu za vreme radnog vremena pizdati materina. Dobro, šefe, pa došlo mi do ja, ne čuješ. Momar su pičkovatu, idi u kuhinju tamo nazad. Dobro. Nije to tako bitno. Ja nisam više gladna. Niste više gladni. Ne, ove vaše riječi su me uzbudile, direktore. Nisu valjda. Možemo li dobiti jednu bračnu sobu s pogledom na more? Direktore, Da, izvolite. dozvolite da se predstavim. Predstavite se. Ja sam Rudi, poluludi, koncertmajstor. Čast. A ovo ovdje, to mi je 9. žena, Kaća Polovnjača. Au. Mi smo se tek sad uzeli i sad smo na bračnoj cesti, ne? Dobra pička, šefe, dobra pička. Jo, Mile, pizda, ti imate da čuti. Idi na pivu, Pa dobro, idi na pivu da šefe, sviraš, u redu. nešto baš u pičku. Pa dobro, idemo, u redu. Izvinite, pazite, dobit ćete najbolju sobu koju imamo, to je soba broj 13, znate. Samo nažalost nemamo s pogledom na more, nego s pogledom na Marinkovu baru, znate. I molim vas, nemojte da otvarate prozor, da vam ne bi žapci uletili u sobu, znate. Evo, vidite, evo vam ključevi, izvolite, evo vam ključevi, gledajte. Izvolite. I prijatna jebačina. Hvala, direktore, izvolite. Drugi put, gospođo Polovnjača, drugi put. Dragi gosti, pošto nismo uspjeli da Mileta pesnika skinemo s kurca, evo još jedna njegova melodija. Sarma kolo. Jer znate kako se pravi sarma? Prvo uzmemo kiseli kupus iz kace, što miriše kao moj kurac kad ga ne perem 3 mjeseca. Pa onda
Mile, Pa, Mile, molim Mile, te. Mile, jebote Bog, Mile. Molim te, šefe. nemoj da pričaš svoje kućeve Šta je recepte o šefe? sarme. Stop. Nemoj da sviraš kućeve recepte o sarme. Dobro, šef. Da pričaš, nego samo sviraj muziku. Dobro. Sviraj ovo kućevo sarma, kolo dalje. Dobro, Jesi evo, razumeo? jesam. Ajde, Evo, sviraj, idem da sviram, sviraj. Evo. Ljudi, jer znate kako se pravi sarma? Kao prvo uzmemo kiseli kupus iz kace. Što vidiš je ko moj kurac, kad ga ne perim 3 mjeseca. Mile, molim te, Mile, mamut jebem u pičku, opet ti ponavljam. Pa nemoj da pričaš recept o sarmi, nego sviraj pizda ti materina, sviraj samo. Dobro, Sviraj, šefe, pa dobro. sviraj. Sviraj. Ljudi, jer znate kako se pravi sarma? Moraš u pičku, Mile, opet seraš, stop, Dobro. Ništa, samo sviraj, jebote, Mile, mamuti jebem. Što šefe, zbog čega? Ma, spusti, kurac, rasteruješ mi goste, pričaš neke recepte za sarmu. Nisam mislio to, ne mislim to. Ma ti si muzičar, pusti to. Dobro. Stani, gledaj ovo. Molim te, idi u sobu broj 13 i odnesi ovu flašu vina i ovih 10 kurtona, razumeš ti, za one goste koji su na bračnoj cesti, razumeš me, i to molim te, požuri dok ne počnu da se jebu. Ajde. Au gazda, nesreća, soba broj 13. Pa tamo sam smestio onog siromaha Hranislava, što je pre 10 dana izgubio kravu i još je nije našao. Mile, ponovi, molim te, sobu broj 13 smestio Hranislava. Pa tamo sam smestio čoveka. Pa ovdje smo smestili ovaj bračni par. Jebote Bog u pičku matu. Pa to je katastrofa, Mile, jebote Bog, katastrofa. Šta ćemo sada? Ali ne beri brige, šefe, ne beri brige. Smestio sam ga ispod kreveta da spava. Ispod kreveta? Je. Pa jer siromah nije imao para, a bio je i umoran, i kaljav, i prljav, ma zajeban od prašine od svega, i umorio se od traženja krave, pa sam ga smestio pod krevet da spava. Jebote Bog, Mile. Mile, barabo, mrš u pičku matu, ide da sviraš. Dobro, šefe, u redu. Pusti me u pičku, ja ću im da odnesem kurtore, ja ću im da odnesem. Ajde. Neće ja se mešam u tu nabačinu, hajde, ode. Dragi, kaj je to lepo. Jaj, sad vidim čitav svijet. Vidiš sve. A vidjeli onu moju kravu? Dragi, neko nam prekida fukanje. U pečku materinu. Čevačići, rožnići, krmena, pljeskavica, rakica, špricerica, kafanica, keverica. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće.
Jebačica, jebačica, zlatno grlo i guzica, pasličica, panovica, butinica, pletenica. To je ono što me uče da idem od kuće. To je ono što me uče da idem od kuće. To je ono što me uče da idem od kuće. To je ono što me uče da idem od kuće. Zdravo publiko. Hi baby. Woo. Wow, fantastic. Ja sam Elvis Prislić. Thank you. Yeah. Čuveni pjevač iz Vinkovci City. Koji visi na mojoj kiti. Kenjaj. Yeah. Opići. Everybody. Na livadi. Sometimes. 1, 2, 3, 4. Oh, ajmo. Woo. Come on everybody. Oh, rock and roll, made in Yugoslavia. Yeah. Ajmo, obori. Opali mile. Ajmo. Woo. Shooby-dooby-dooba. Yeba-ga-yoba. Boogie-boogie. Shooby-dooby-dooba. Yeba-ga-yoba. Boogie-boogie. Shooby-dooby-dooba. Yeba-ga-yoba. Shooby-dooby-dooba. Yeba-ga-yoba. Shooby-dooby-dooba. Yeba-ga-yoba. Boogie-boogie. Shooby-dooby-dooba. Yeba-ga-yoba. Rock, only best roll. Mnogo luda grupa, to je izjede mi mudo moj je. Zajebam si je. To je ono što si vole, kuznove i ribe vole. Kad se zeza, kad se šali, onda ništa ne pala. Only best rock, only best roll. Mnogo luda grupa, to je izjede mi mudo moj je. Zajebam si je. To je ono što si vole, guzove i ribe gole. Kad se zeza, kad se šali, onda nam ništa ne fali. Oh yeah! Ovdje Radio Bubac. Slušajte narode, ovo svira Mika Romantika na predratni klavir. Znamo i mi cikani po nešto oko Znkarić. Sigurno Miko, znate. Narode, ovo je Joža Koža. Lupa u bubanj ko lud. Među nama doveli smo ga iz Ameriku. On je lični bubnjar od Frank Sinatre i Safeta Isovića. Evo vidite kako pizdi na ovom bubnju, jao. Jebi sebi, ko te ne bi nebi, da pa tupa, oh yeah. Gitare sviraju čuveni rodoljubi iz raznih vis grupa. Goveđa čorba, modro dugme, kruh i šećer, pileća krila i sedmorica penzionera. Shooby-dooby-dooba,
Gde ste? Dragi naši gledaoci i slušaoci Radio Bubca, posle ove numere od našega Elvisa Prislića vraćamo se na naš seks kuvar. Saslušajte sada jedan recept iz jugoistočne Srbije. O, kude se bre komšija? Kako rabotiš? Davno te nisam vidjel. Dobre. Evo idem sa spijac, nosim malko mesce, nosim da pravim pljeskavice. Pljeskavicu će praviš? Će pravim malko se ženutu. Kako ti praviš tu pljeskavicu? Pa, komšio, ja imam nekakav poseban recept. Će uzneš mesceto, pa će ga izgnjaviš da ga jebem dobro, pa malko će ga zabiberiš, pa će uzneš malko lukac, pa da miriše kako na devojče od 16 godine, onaja rabota. Pičeto, ja. Teka, ja. Pa kad uzneš tegaj, pa kad izbutiš sve to, a ženata tu pomalko ju pipkaš, pa u vurnjutu kad nagnjete sve to. I sve to nabutaš? Pa sve nabutam, pa na kraju na ženutu će ga nabutam. Dobro, komšija, prijatno, ajde se mi zdravo. Ajde, komšio, pa će se vidimo, ajde dojdi na ručak. Će dojdem. Dojdi na ručak. A sada, dragi moji gosti, s oproštenjem ko vas jebe, moji muzikanti prave jednu malu pauzu. Da sednemo i ovdje. Ajde, neko viče, ko viče. Suljo! Ajde, donesi. Koliko? Ajde, viči neko piće. 20 flaša piva donesi. Donesi. Eto, najzad je ova pauza. Dosta mi je, dosadilo mi je unebes motel mi je dosadilo. Imaš pravo. Nego, Miko, gde si ti bio godinu dana, dugo te nisam vidio? Pa, bio sam u Rusiju. U Rusiju, da. U Rusiju? Da. Kako je tamo bilo? Pa nije bilo ni loše. Svirao sam u filharmoniju. 198 muzikanti smo bili. Pa mnogo. Da, ni da se ko je od koga bio bolji. Ne zna se. Svi sami članovi na partiju. Pa smo posle bili na tečku u Ameriku. I onda sam dobio otkaz, pa sam morao da dođem u ovaj ustrani hotel u nebes da budim na Čemani. Pa dobro, ali zašto si dobio taj otkaz? Pa kako da ti kažem, posle sviranja u Ameriku, samo smo se vratili na četvoricu. Dobro, a gde si ti bio, Janoš? Ja bilo kuća u Mađarsku. A, kuća u Mađarsku. Da. I posle, šta je? Sviraš i gledam na prozor. Vidim na ulica ide 3 amerikanska tenka. Tenka. Ja ostavim violina. Uzmem puška i pjevam čardaš kao Tarzan. Kako? Šuti. Ali iz tenka izlazi nasmejana ruska glava. I ona kaže. Šta kaže? Ti se zajebaj. Ja? Ovo je karnevaj. Ajde, živjeli. Ovo je pišavanje. Janoš. Tako je život. Ovo je karneval sad. Tako je život. Egi šigadre, bas. Jebote. Evo, polako prolazi pauza. Ljudi, slušajte ljudi. Slušajte, nema smisla da zajebamo naše kuvara Sulju. Ipak je on nas hrani. Da, imaš pravo. Pravi nam doručak. Jeste. I ručak. Jeste. I večeru. Jeste. Muči se jadnik. Jeste, muči se jadnik. A mi mu miniramo krevet, jedemo mu kuvaricu, udaramo prstenac u dupe. Jeste. To nije u redu. Nije. To nije u redu. Da li se slažete vi da se pomirimo sa njim? Da se pomirimo sa njim. Da se pomirimo sa njim. A ja se slažem. Svi slažeš. Dobro. Suljo! Dođi Suljo, jebote ja! Evo me. Slušaj, rešili smo da te više ne zajebavamo. Jes, rešili smo. Rešili smo da te ne zajebavamo. Jesmo jebeš i mater rešili. Zajebavamo ništa. Dobro, onda ako je tako, onda neću više da se pišem u čaji. Ti pišeš u čaj, ja? Vidiš mi to.
Slušajte kolege, dobro kolege. Moramo sad da sviramo. U pičku mater. I to Sarma kolo. Šta da sviramo? Sarma kolo. Sarma kolo. Za koga? Hoću da zajebavam šefa. Ajde, idemo, šefa. Idemo. Da zajebavam šefa i gotovo. Dobro, jedni ga zaslužio da se zajebava. Pa jesam, ko je šef. Poštovana publiko, da nastavim sa receptom za sarmu. Pošto me je moj šef prekinuo, koga jebe. Kad sam uzeo kiseo kupus, onda ga stavim na stranu i uzmem leveno meso, pa onda pljunem u šake i počnem da ga mesim i... Mile, jebote Bog. Šta je šefe, šta je? Od sada u mom hotelu Urleves neće biti ni sarma kolo, ni sarma recept. Prekini se u pičku vatru, odmah prekini. Dobro šefe, u ostalom ko te jebe? Dragi naši slušaoci i slušateljke, ove naše seksi kasete, da vam ja ispričam jedan recept, a zove se đuveč, to je po naše jugoslovenski. Uzmeš malo crnog luka, 1-2 glavice, sitno iseci, pa gledaj da su što ljuči, da ti suze idu, da bi malo plakao i za babom i za dedom, jel odavno sigurno nisi. Ne možeš, brate, od ovog posla i od ovog rada silnog, u pičku maternu, ne može da se živi više ovako. Pa onda, brate, uzmi krompira nekoliko što sitniji da bi duže ljuštio, jer ja znam da imaš mnogo vremena. Pa gledaj i seci i secka i nji, meti u taj luka, zatim uzmi, brate, 1 šaku pirinča, gledaj da ga opereš, da ne bi bio prljav, jer znaš, ko zna koga vato po rukama. Pa zatim uzmi 1 konzervu, oni kažu ovde doza, bolje će da razumeju kad kupuješ, a kupi ga u Aldiju jeftinije. Ajde, brate, ako pitaš za meso, kurac meso, pa mi ovde štedimo. Nema mesa, brate, zbog stabilizacije. A sada neka vam bude prijatno i doviđenja do sledećeg recepta. Ajde, Miko, znaš i ti da ispričaš neki recept? Znam, kako da ne znam. Pasulj se ukradenu pile na francuski način. Pojma, ne, to nikad nisam čuo za taj recept. Pa sad će da čuješ. Ajde. Evo ovako, naberim ja pasulj, pa naberim crni luka, pa beli luka, pa sve to stavim ja u lonac na fornu da se krčka. I dok se to krčka, ja i Miliva gledamo porno filmovi na televiziju sa videofon. To mora da dobijemo inspiraciju za jebenje. Pa jebote Bog, Miko, ja nisam znao da imaš ti takav standard. Imam, pa zato smo se i mi cigani borili, doktor Karić. Pa sigurno, Miko, sigurno, to je jasno. Dobro, i kako ide to dalje? I pa dalje, onda ja skoknem do komšiju Bogatića i ukradem pile. Ukradeš pile? Da. Pa ga Mileva očerupa i krkne njega u lonac da si ono krčka. I onda kad se to iskrčka, znači onda počinje gozba i onda jedenje počinje. Ama jok, prvo se prekrstimo i pomolimo Bogu, pa tek onda počne da jedemo. Pa kad se dobro najedemo, onda počnemo da se jebemo. Jebo vas Bog. Pa onda počnemo da prdimo ko konji da sve puca. Ona od jebačinu, a ja od pasulj. Jo, dobar ti je to recept, Niko, dobar recept. Jes, dobar. Bila jedna familija fina, imali su čerkicu i sina. Tata Mudrić profesor je bio,
ali je mnogo, mnogo, mnogo pio. Žena mu se muvala po stanu, spremala je raznovrsnu hranu. Sada čujte kako oni sedu, kada treba zajedno da jedu. Ženo, hoću jednom da dođe taj ustrni ručak ovdje ili neće? Se dereš, nemoj da sereš, više nisam gotova. Ma baš u pizdu matro, od jutro se drkaš u toj ustrnoj kujni i još nije gotovo, jebi ga. Tata, ajde jedemo u kafani. Duško, tebi sam već 100 puta rekao, kafana nije za našu finu familiju, ti jasno to? Kurac mi je jasno. Onda nemoj da seriš i čekaj da tvoja mama spremi ovaj ustrni ručak. Pička li ti matera, odluče da stignete ručak ili ne? Stare, seri u pičku matru, kurac je gotov, za gona zapiti Šta, ma šta sad da jedemo koji kurac? Jedemo pičku na žaru, kao bi. Onda nam daj one šnicl od juče, jebi ga. Na, evo vam šnicl. Evo. Da šnicl je druge god tatin kurac. Ma jeste, idemo mi u stvari u one... Ma idemo bro u nebes, u motel tamo da jedemo ko ljudi u pičku matru. Pa sigurno idemo tamo, bar možda se zajebamo, ima i pički, ima sve i muzika, odlično tamo je ko bog. Imaš pravu, tata, ajde da se zajebamo. Ajde, idemo. Ajmo. Nema veze, dosta da bude ovo. Idemo. Pičku mater mi iz strane. Mile. Da. Molim te, pogledaj da li treba onom bračnom paru, znaš iz ove broj 13, bilo kakva usluga. Mi moramo da smo naš kao gastronomi, našli to. Motel Urnebes, jeli? Pogledaj, molim te, ajde. Odmah, šefe. Vidimo. Mile, zašto se smeješ ko lud? Ama gazda, ovo je da se čovjek upiša od smeha. Zašto da se čovjek upiša od smeha? Ama kača polovnjača se tuca, da se ceo motel treze ko da je zemljotres. Pa čekaj Mile, pa tako i treba Mile, oni su mladenci, oni moraju da se tucaju. Ja, ali tuca se sa onog siromaha Hranislava što je izgubio kravu. Šta? Stani Mile, stani. Jebote Bog, pa to je skandal. Joj, a gde je onaj njen muž, onaj ludi, poluludi? Njen muž otišao da traži kravu. Traži kravu, Čevapčići, ražnići, krmenadla, pljeskavica, rakijica, špricerica, kapanica, kekerica. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. Dragi posjetioci, može lako da se desi da snimamo i nastavak ovog seks kuvara. Doviđenja, do sljedeće kasete. Pjevačica, jevačica, zlatno grlo i guzica, pasisica, panovica, bukinica, pletenica. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idem od kuće. To je ono što me vuče da idemo